iskreno se nadam da ćete smoći snage da učestvujete na državnom putu koji vas očekuje već u drugoj polovini maja meseca. Za one koji baš nisu upućeni toliko u šahovska dešavanja, dakle, ovo takmičenje koje vas očekuje i ovo koje je bilo, dakle, to je u rangu državnog kupa, to je kao kada bi se neki tim iz Pirota plasirao na državni kup, recimo kada bi Radnički igrao državni kup Srbije u fudbalu. Još jednom čestitam i želim vam puno uspeha u takmičenju.